18 minuta, dragi slušalci, do 11 časova. Jutro sam vam nismo rekli ko će nam biti gost, hoćemo da vas iznenadimo. Momak o kojem se priča od prvog dana kada je došao u Pirot, da je najveće povećanje Radničkog, on je to kroz igre pokazao, ali je golovima koje je postigao u Jagodini, upravo on i ja sada gledamo taj, golove koje je postigao u Jagodini je na neki način overio, da tako kažem, potvrdio ono što smo već znali o Nenadu Vasiću. Imanjače, dobar dan. Dobar dan. Kako si primljen ovde, kako napreduješ kao Piroćanac? Pa ja mogu samo da pohvalim ovu upravu, sa sportskim direktorom i predsednikom, stvarno sam do sad maksimalno ispoštovan i sviđa mi se. Kako je van terena, ti si doveo porodicu ovde, ili tako? Jesam. Imaš suprugu i? I dvoje dece. Dvoje dece, da. Bravo majstor, koliko su velike? Pa jedan, dve godine, jedan, četiri meseca. A, dobro. Gde si, gde stanuješ? Pa baš ovde u centru. U centru. Ti si odmah tražio da ti obezbede stan, da budeš sa porodicom ovde? Pa da, ja sam, još kad sam kontaktirao sa Adnanom, rekao sam mu da volim da mi bude porodica tu, jer se bolje osjećam. Tako, ja sam pre neki dan na treningu i sa Samrčićem malo razgovarao. Vi ste došli iz drugog grada i kada čovjek ovde ima svoju porodicu kraj sebe, još plus napravi dobru atmosferu i u klubu i okolo, onda je čovjek opušteniji, može lakše i da igra i da razmišlja o svemu i da daje sebe. Pa da, normalno, meni lakše zato što mirniji sam nekako i lakše spavam noću i kad su deca pored mene i tako. To je, ja bih rekao sad u ovom trenutku, jedna kombinacija više radosti. Porodična radost, to su deca, supruga. Mile Tomić je napravio dobru atmosferu, onaj fudbalski deo, rukovodstvo kluba dobru atmosferu u onom organizacionom smislu, tako da kucnemo drvo, za sada ide sve dobro. Pa za sada sve ide dobro, mi gledamo nas, okrenuti smo samo nama i da treniramo kako smo do sad. Svaka utakmica nosi nešto svoje, nadamo se da će da nastavimo sa ovim ritmom, kako bih rekao. Samrđić dovodi suprugu i onog Malenskog na utakmice, tvoje ili dolaze ili... Pa, teško, Organizacija života je takva da je teško, pošto je ovaj manji, i znati sami kako je vreme bilo ovih, te oće kiša, te sunce, onda kad bude malo bolje vreme, sigurno da će da gledi. Dobro, mi smo razgovarali kada si došao i tada je već najavljeno da će biti najveće povećanje, u ostalom tvoja karijera je takva, pa evo Piroćancima kažemo, ti si ponikao, gde si rođen, gde si prvo krenuo? Pa rođen sam u Kruševcu, iz Trstenika sam, tamo sam igrao do 16. godine. Čekaj, rođen si u Kruševcu, a iz Trstenika si, posle si živao tamo, porodica ti je živao. U Trsteniku nema bolnica, pa se tamo... A, to je to? Da. Inače si Trsteničan. Da, Trsteničan. Tu sam bio do 16. godine, posle me Trejal. Otišao sam u Trejal, 4 godine tamo, igrali smo... Iz Srpske lige smo ušli u drugu ligu istog tada. Ono vreme, da. Bile su koliko dao, dve ili tri srpske druge lige. Čekaj, ja sećam jednu utakmicu, sam prenosio sa prozora gore ove upravne zgrade. Jesi igrao ti tad za... Pa bio sam kad je bio Lević, on je bio tad direktor. Da, tad je bila jako. On je baš volao futbol i ulagao. Tako da sam rano otišao iz Trstenika. U Trajal, pa onda... Posle toga Metalac Kraljevo, posle toga sam otišao u Napredak. Iz Napredka sam otišao u Lučane i Jagodina, Dečić, Grbalj, Srem i sad evo. Čekaj, jesi igrao ti za Trstenik ono kad smo izgubili? Ili ti za Trstenik protiv Radničkog nikad nisi igrao? Igrao sam samo jednu godinu. Jesi ono gol u glavom, to si ti dao tad? Ne, nisam ja. Iz kornera ono? Nisam ja, štoper ja naš, Pantović. Aha. Dobro, gde je igrao si Superligu, igrao si Jagodinu Superligu ili? U Lučanima. U Lučanima Superligu, napravio Kruševac.
u Kušac, sa Kušacom sam ušao u... Šta si igrao obično? Tu centralnog veznog ili pa iza špica? Iza špica, tako nekog igrača, nešto. Proturam lopti, tako. Promenio si dosta gradova, dosta klubova. Jes. I jeste gorka saznanja, s obzirom to da u različitim klubovima su politike različite, ponekada neću da kažem da ne govore istinu, ali više obećavaju nego što rade. Pa, nažalost, je to opeklo, taj grubi profesionalizam? Nažalost, to je tako, ali u suštini pratite i kako daješ na terenu, tako, na primjer, oni tebe ispoštuju nekim klubovima, nažalost. A ima negde gde obećavaju? Pa kako nema, ima. Obećavaju, a na kraju... Jesi negde rekao ovde se više ne vraćam nikad? Jer bilo toga? Pa dobro. Nećemo da imenujemo, ali... Sigurno da sam rekao. Zašto ovo pitam? Pitam zbog toga što je gorak taj profesionalni hleb. Ti možda nisi ni sanjao da će sa porodicom doći ovde, da će sve to na neki način da krene dobrim putem, ali kad se takva atmosfera stvori, onda je sve dobro. Pa normalno, za to smo se ispremali, išli smo i na pripreme, da bi pobeđivali sad, ne smemo ni da uzletimo, jer znate i sami koliko još ima kola do kraja, a mi ne smemo, nemamo tu dozu da možemo da se opustimo ili da, na primjer, ne daj Bože kiksnemo. Dobro, ne daj Bože kiksnemo, da, ja sam dok je padalo ono kiša rekao, ma makar kisli još 3 sata, samo da ne primimo gol posle onoga 2-1. Prvo polovreme je bilo onako, pa si ga ti dao da mirnije ipak uđemo u drugo polovreme i onda nekih 20-25 minuta one igre kako želimo, pa je onda Marko promašio, ti si dao gol, pa je Marko promašio penal, pa smo Boga mi strepili do kraja. I strepili, evo zašto, oni su duvali neke lopte, padali u 16 terac, plašio sam se nekog kiksa ili nekog slučajnog gola, što obično može da se desi. Pa po meni mi smo ušli malo u utakmicu, da ne kažem u nekom grču, ali dobro smo se izvukli da ne odamo na poluvreme da gubimo 7-0, što bi ušli sigurno u veći problem. E sad na početku drugog poluvremena, eto taj gol, Momić je šutio golom, odbranio pa udarilo u prečku, pa sam ja dao gol. Evo mi gledamo snimak, malo pre smo videli to, da. Posle toga smo, bare meni, znači, nisu mogli loptu da nam uzmu, jednostavno, desilo se u jednom momentu, znači, da njihov trener Viče kaže daj, kao svi, idite napred. Imao sam utisak da će da se onesveste, da nisu znali više gde se. Nisu mogli više ni da pariraju, ja sad imam utisak da možda smo malo, posle penala, možda malo... Malo smo im raširili krila. Oni su se malo digli, a mi smo stali, mi nismo pali, nego jednostavno oni duvaju te lopte, imaju strašnog ovog skakača u napadu. Znači, skače visoko, jednostavno nismo našli rešenje za njega. Ali opet, sačuvali smo go, što je mnogo bitno. I imali smo, po meni, jedno, dve, tri šanse još da... Neću da tražim u tebe da upoređuješ, s obzirom da nisam brojao, ali sigurno 7-8 klubova i gradova si promenio. Naravno, ja sam Piroćanac, volim Pirot, volim Radnički i meni je drago kada ovakvi profesionalci poput tebe dođu, poštuju ono što su ovde našli. Mislim da i Mile Tomić kao trener i kompletna atmosfera da je selektiran, da je napravljen dobar tim, jer osjećaš neku sigurnost, spremnost. Postoji neki stav u smislu, a mi ćemo ovo da zgazimo sve. Pa, znate kako, iz utakmice u utakmice raste samopouzdanje, kako kod mene, tako i kod ostalih igrača, a i samim tim i Mile Tomić, znači, zna šta radi i kad treba, šta da nam kaže, i savete, i na poluvremenu, i čak i rekao u slučajnici, kaže, ova utakmica se dobiva sa 2-1, tako kao da je znao. Mislim, sigurno da ima iskustvo veliko iza sebe, a i mi osjećamo da smo, znači, da idemo ka dobrom cilju i stvaramo igru, imamo igru, na primjer, od 100%, 70% je lopta kod nas. Kod njih je možda 15%, a 15% u vazduhu lopta. Prvo polovreme, dok je vetar bio na našoj strani, nekako ste više podizali tu loptu, kad ste spustili loptu na zemlju i tvoj pogodak je u stvari bio primjer šta treba raditi, onaj prvi gol.
Pa ja nisam nešto mnogo kleo. Da, ali si šutnuo nisko što je bilo važno. Rasavljević je imao slobodan udarac pa je podigao, da je malo spustio loptu. To sam teo kažem. U suštini najbitnija je pobjeda, pošto je stvarno bila borbena utakmica i sami ste vidjeli kakvi startovi su bili nad nama. Njima je borba grčajita za opstanak. A i s druge strane, mi moramo da pobeđujemo, jer znamo šta nam je cilj. Da. Čudan je bio onaj teren, klizalo se kao da ste hokej igrali jedno vreme. Ne znam, ovaj mi kaže kao da je neka voda ispod pa trava. Šta hoću da kažem, mi u Pirotu imamo optimalne uslove. I onda kad izađemo Radnički, svuda može dobije gde su pirotski uslovi, da tako kažem. To je sigurno. Da, čim ima ovakvih terena, ja sam mislio da je bolji teren, onda tu ponekada teško ide. Pa znate kako, ja na primjer, teren ajde po meni i nije loš, ali oko terena stvarno nema uslove, ja mislim ni za četvrtu ligu, a kamoli za srpsku ligu, da mi idemo... Da posle utakmice ne možeš da se istuširaš, da nemaš da... Ono je tamo strašno kako se... Po meni tu su uslovi neadekvatni za taj rang takmičenja. S druge strane, teren po meni je bio, mislim, znam ga i ranije, mislim, dobar je, odličan je. Tu sam i trenirao na te terene sa Jagodinom. Ali neke uslovi oko terena, to je... Užas. Dobro, skinuli smo Sinđelić na 3, sad je on mora u Radnički uvek po tradiciji igra dobro u Ćupri. Poslednji put, sećam se, jedno 4-5 smo im bili dali pre nekoliko godina, sad u poslednje vreme je onako, tako da igramo čekajući to 8. kolo. Misliš da će tu da prelomi protiv Sinđelića tamo ili moramo da budemo strpljivi? Pa ja mislim da... Do Sinđelića, ja mislim da će oni da kiksne još neki put. To je moje mišljenje sad. A nadamo se da ni mi. Pogledao sam ovaj raspored. Mi sad imamo stvarno ta Ćuprija igra dobro kuće, ali mi igramo dobro na strani. Samo po meni ne bi trebali da primimo gol. Pa dobro, mi iz 4 utakmice... Pa da jurimo. Ona u Svilajncu, ja još sastav tima nisam rekao, vi ste primili gol. Ali opet ne. I to iz kornera. Nažalost. Dobro, ovako atmosfera, igrači, saradnja, sve to ide dobro. Ma i... Drugarstvo? Ma i drugarstvo je dobro i stvarno ima dosta dobrih igrača koji nisu u protokolu i koji, znači stvarno ima sad eto 25 kvalitetnih igrača, znači po meni znači i bilo koga da stavi odgovorit će zahtevima. Jeste, Milo Tomić, da, sad je uspeh biti u 18. Pa da, mali je, znači, mala je razlika između igrača, stvarno je teško, ja verujem i njemu, a mi momci treniramo svi pošteno i atmosfera je stvarno drugarstvo na visokom nivou. Evo šta smo mi procenjivali, pre neki dan smo malo pričali, ako dobijemo Moravu, igra se u sredu, vidjet ćete tek polako kad počnete pravite tu seriju koliko Pirot voli futbal, tvrdim da će biti više gledalaca nego na 3 superligaške utakmice zajedno, ali samo da se napravi ta, evo sad je 3-3 da bude 4-4, pa onda dolazi Vranje tu, ako ne bude 1500-2000 ljudi vidjet ćeš bez obzira što je sreda. Što je jako bitno, Pirot reaguje, ne znam kako te sreću ljudi, Pirot reaguje na dobre igre i to je jako bitno. Pa vidi se da vole sport, što je mnogo bitno. Po meni, s ovakim uslovima, mislim, čak za prvu ligu imaju uslovaka, ali mislim... Vidiš, u širem smislu ti si rekao lepo, vole sport, mi imamo vice šampiona Evrope u karateu, imamo finalistu prvenstva Evrope, Kupa Evrope u streljaštvu, mali futbol je prva liga, rukometašice su prva liga, imamo dva drugoligaša u rukometu, i odbojci, Radnički će, nadam se, ući u viši rang, košarkaši osvojili prvenstvo. Dakle, stigo si u pravi sportski grad, to je dobro osjećanje. Baš mi je drago, mislim. Vi ste na hrani zajedno s košarkašima, jesu? Jesmo, jesmo. Jeste uspostavili kontakt? Pa, jesmo, pričamo malo, tako. Dobro, dve ekipe koje predsednik opštine ovde sedao, gde ti sediš i dao zadatak Radnička i košarka prva liga, a posle ćemo sve vidjeti polako.
Dobro, Vasić. Drago mi je što si svratio, drago mi je prvo što si došao u Pirot. Nadam se da su obostrano za sada očekivanja ispunjena. Jesu, jesu. I idemo u Ćupriju da ih dobijemo, a onda čekamo Vranje pred 2000 ljudi. Pa znate kako mi u Ćupriju idemo, ovaj, mi imamo cilj da pobedimo. Tamo su dobri uslovi, tamo su pirotski uslovi, stadion ok, teren ok. Sad, znači, ne treba ni grlom o jagode, ovaj, znači, pametno, mudro i da dođemo do bodova. Mile, to mi zna kako. Pretpostavljam da je spremio tako da. Neko već. Ovaj. Vaš, evo ti ruka, hvala ti lepo što hvala si... Hvala vama što ste me pozvali. Da, oni koji su želili da vide ovaj razgovor preko interneta na našem portalu, to su mogli da urade. Za vreme razgovora smo malo gledali atmosferu sa utakmice. Čestitke za ovu pobedu i idemo dalje, svaki meč sledeći je važniji od ovog prethodnog. Jeste, pošteno. Baš tako. Hvala ti puno i pozdravi dečica. Hoće, hvala vam, pijem.